demo. Ivan Marinković i Marija Kulić sukobili su se oko malog Željka, te su uspeli da naprave dogovor, međutim, Kulićeva se ubrzo predomislila i priznasla da joj je potrebno vreme, kako bi pristala. Ja sam bio opušten u svemu jer mi nije prvi put, ja sam ipak pratio, i kad detetu otpadne pupak, znam kako to ide. Miljani je to prvi put i prvo dete. Normalno je da ima napade panike, jer je sve novo za nju. Pitala me je, da li je bled i kako mi se čini. Ja sam rekao da je sve u redu i izašao sam mirno. Oni su govorili da će da me tuže za gluposti. Ovde moram da se ogradim 300 puta da je sve to normalno za ženu koja je prvi put rodila, govorio je Ivan. Hajde da se ne svađamo i da se više ne uplićemo u gluposti, rekao je Ivan. Hajde da mi date šansu, da ja budem sa njim, nasamo, da probam ja da steknem odnos, tražio je Ivan. Evo dajem ti ja šansu, viknula je Miljana. Hajde, ali dete ne sme da se snima, može da reaguje socijalni rad, navela je Marija. Moram da procenim tvoje namere, dodala je Kulićka.